Nemam zalihe, to mi je ružno prema drugima da mislim samo na sebe, rekla nam je lepa i otkrila da ju je Snežana Đurišić rasplakala. Rigoroznih mera predostrožnosti tokom vanrednog stanja u Srbiji usled globalne pandemije virusa pridržava se kraljica narodne muzike Lepa Lukić 80. Kao i mnogi njene kolege, Lepa ovih dana boravi u samoizolaciji, odnosno u svom domu. Kao odgovoran, savestan građanin pridržava se svih mera i saveta stručnih lica, budući da su zbog ovog opasnog virusa, kako je poznato, najugroženije osobe starije od 65 godina. A i svojim fanovima je poručila, budite odgovorni prema sebi i drugima, ostanite u svojim kućama, sve će proći. Lepina slika iz doma na kojoj sa spuštenom maskom na licu sedi na garnituri i gleda televiziju rastužila je mnoge, budući da je poznato da pevačica živi sama. Mnogi su se zapitali kojoj u ovim teškim danima za sve nas pomaže i vodi račun o tome da ima sve neophodno za normalan život. Kako bismo saznali kako se osjeća i da li joj nešto potrebno, pozvali smo Lepu. Dobro sam, kod kuće sam i slušam sve što kažu, a i gde ću kad je prazno sve i ne bih da riskiram. Nemam zalihe, to mi je ružno prema drugima da mislim samo na sebe. Prijateljica iz Kaluđerice koja mlađe dolazi donosi mi namirnice, rekla nam je Lepa, koja je posebno istakla da je svoju pomoć ponudila koleginica Snežana Đurišić, koja je se setila u ovim teškim danima i time je potpuno ganula. Plakala sam jutro s pola sata zbog Snežane Đurišić, ona mene voli od svoje 9. godine, zvala je da me pita treba li mi nešto. Setila se da treba da budem u kući, pa mi je ponudila da donese šta mi treba. U pola tri će mi Snežani sin Sloba doneti hranu za mačke, samo to nisam imala. Kaže Sneža meni, imaš mene, ne treba nikog da zoveš, njen sin je tu za mene. Znala sam da je Snežana čovek, ali me je posebno raznežila što se setila mene, rekla nam je lepa. Potom je dodala i da je oprezna budući da imala iskustve sa lopovima koji su je pre nekoliko godina upali u stan dok je spavala i odneli veću sumu novca. Takođe se javljaju volonteri, dolaze na vrata, ali ne znam ko su, tako da samo one koje ja pozovem njima mogu dati novac da kupe šta treba, da me neko ne prevari, rekla nam je lepa na kraju razgovora.